odgovor i naravno nikada nam to neće biti vraćeno kao ni penzioni. Ali penzioni fond, ne interesuje me, ko je prodao Miškoviću, neko on sad gleda šta će. Taj ima milijarde i trilione. Za njega ja ne brinem. Sve ide u budžet, iz budžeta će biti pokriveno što treba. Ali ono što je nepravedno i nepravedno narodu uzeto, da je narod opljačkan, tomu se mora vratiti. Narod je zaslužio da živi. Prvo i osnovno je zdravlje. Ali šta će ti zdravlje ako ne možeš da vodiš i živiš kvalitetan život? Da bi ga živo, treba ti neki novac. Znači, ne pretvoriti se u materijalistu koji gomila i prebrojava novac, s kojim ne zna šta će i koji mu ne treba i koji znamo da je pokraden i kriminalno stečen i nije zarađen, nego onoliko koliko se može zaraditi, steći, da bi se od toga mogli pokriti osnovni troškovi života i priuštiti sebi neko manje zadovoljstvo. Naravno, kupiti lekovi, suplementi. A ovo, što pre da se čiste, Mas sa satelitima da se gubi. Rusi, Rogozin je rekao se unište Masovi sateliti. Uništavajte, to zrači. To ide na elektromagnetske mreže i preko njih još više zrači. Kada ste videli zvezde? Ja nisam godina, nekoliko godina, željna sam da vidim zvezdu. Ne. Taj omotač elektromagnetskog smoga je toliko debao da kroz njega zato prolazi samo 30% energije sunca. Pa smo mi uskraćeni za sunce. Imamo elektromagnetski smog. Posekli su nam drveće, šume, sve su to učinili da ne može da se proizvede kiseonik. A onda hoće da nam mere ugljen, dioksid i to da nam naplate još. A digitalni novčanik samo, aha, niste dobri, nađe vam nešto. Izmisli vam da ste rekli nešto što niste i kažu nemate toliko socijalnih bodova. Nemate da platite ovo sve što u vašoj korpi. Da vidimo, ostaje samo hleb, sve ostalo vadi. Ili nemate ništa. I vi tako umirite iz dana u dan, polako i tiho, gladni i željni. A to vam je digitalizacija i digitalni novčanik. Jer oni faktički onda im nije potrebno štampaju novac, onda nema novca. To nije novac, to su brojke u vašem telefonu koji ćete vi da prisluhnite u samoposluzi. To su brojke. Jedno jutro se probudite, a te brojke pokazuju 0, 0, 0, 0. Nemate ništa. Vi u šoku. Oni kažu, neko nam je hakovao, hoću da vam kažem, ta priča oduševljenja u sigurnost kompjutera, zaštićenosti i ostalo, ovih super kompjutera imamo ih mi. Zašto će nam? Bolje da ih prodamo i stavimo nešto u budžet da ovaj narod bolje živi. Zašto? Kad oni već imaju naš ID na ličnoj karti, imaju ga na pasošu, oni već imaju podatke o nama na osnovu. Šta to njima više treba da trpaju to? Naš DNK, šta će im DNK? Jedino ako hoće da prave neko oružje, a to je zločin. To je zločin da bude ciljano na određenu, da kažemo, na određeni narod, da njega ubija. Ono na što su ciljali Rusi kad su pričali o laboratorijama i uništa. Tako da mislim da nam je mnogo toga jasno za onoga ko prati. Ja mislim da svaki naš čovjek treba da prati. Moje iskustvo je pokazalo da ljudi sa dva razreda osnovne škole bolje shvataju situaciju. Ko je glavni gore na piramidi? Ko je kriv? Ti bankari koji stoji iza. Ko je tu još u piramidi? Ko učestvuje u svemu tomu, uglavnom oni koji materijalno najbolje prolaze, kako se postavljaju oni, da izbori u stvari ne postoje, da se sve namešta, da ništa nije stvarno, to je taj matrix u kome živimo, zato kažemo, naravno, on je naša stvarnost, nažalost, ali to nije stvarnost kako bi ona trebala da bude, jer ako ti ugasim kiseonik, ti nećeš moći živjeti. E pa pusti me da svako od vas od sutra zasadi po jedno drvo, po jedan cvet, da god vidi koliko toliko zdravu zemlju da zaliva. Na taj način da vratimo
Tako ćemo vratiti ljudskost kad vratimo kiseonik, kad vratimo sunce, kad vratimo sve ono što nam je oduzeo ko? Pa ti zločinci, psihijatrijski slučajevi, psihopate, koji su razbijali naučnici tu tehnologiju, a ta tehnologija je sve uništila i uništit će ljudsku civilizaciju. On mu meri da li je talas ovolike dužine ili onolike. Pa ima li neko neke koristi od svega toga? Čega se oni igraju? Naravno da će se stvari menjati i u nauci, pa evo i u medicini. Ja sam uvek bila za holistički pristup. Uvek. Ja sam tako i radila na taj način. I zato, pošto sam studirala psihologiju, verovatno zato sam se razlikovala od kolega, iako su me pacijenti čekali satima i ja ostajala duže posle radnog vremena, to meni niko nije plaćao. Ja nisam jedina, znaju sestre, išla sam kući sa svom tašnom, bez kesa. Ostali doktori su vukli kese, što znači neka vrsta mita, a možda i nekih para u tome je postojao. E pa to sve treba da razreši. I ljudi ne veruju, ja sam održavala okrugle stolove o korupciji. I sad ljudi koji ne znaju koliko se je neko kroz ceo život borio za pravdu, oni dozvoljavaju, ali ja se tešim, to su ipak plaćeni botovi koji rade za našeg uzurpatora i njegovu vlast i naravno moraju sve ljude koji su na listi, ja sam sigurno na nekoj listi cenzurisanoj, da sklanjaju stranu, da ih niko ne vidi na oči. Meni je to savršeno jasno. I ja dok zaista ne nasrnem, mislim, ne uradim nešto loše bilo kome, a nisam uradila i ne želim, verujte, ja branim sve njih, bez obzira na sve, kad neko krene da priča o bolesti. Meni je to toliko tuga da smatram da to treba zabraniti, jer to nije ni moralno, ni etično. Kad neko napada njihovu decu ili porodicu samo zato što su porodica, ne. Oni nisu krivi za ono što radi jedan njihov član. U tom smislu, ja sam potpuno moralno ispravna u odnosu na svakoga od njih. Ja razumem i stanje u kome se nalazi jedna Ana Brnabić, sagledavajući njen psihološki pristup. Njoj pucaju nervi. Tačno se vidi, ona dobije histerične napade, ona više nije bitno kako govori i sastavlja rečenicu, ona više nije u stanju uopšte da funkcioniš. Samo ona će da potpisuje mahinalno sve što joj daju. Jer to vam je osoba bez empatije, mu potpuno sve jedno šta se dešava. Znate, to su oni koji ne razmišljaju, blago niščim duhom. Ne razmišlja ništa, jede, spava, ima nagone, trči tamo, trči ovamo, tamo, ovamo. Samo da se popuni vreme, prođe život. Neću da razmišljam, jer onda moram da donesem neku odluku, šta je ispravno, šta nije. Ma neću, idem ja. Sve je ispravno, sve je dozvoljeno.